Jednog centra. Irina, Milane. Očekujemo te kasnije. Tanja, najlepše hvala. Dakle, čuli ste apel iz policije, obratite pažnju na signalizaciju i oštrena pravila u saobraćaju. Očekuje se gužve, mada ih nema još uvek. Pitaćemo našu Snežu Špicu koja je u Kraljevu. Ima li gužvi na Ibarskoj magistrali? Dobro jutro, Snežo. Dobro jutro iz Kraljeva. Na Ibarskoj magistrali uobičajena gužva, ali je saobraćaj nešto jačeg intenziteta, a posljednjih dana primećen je i veći broj automobila u samom gradu, verovatno zbog predstojećih praznika, ali i toga što mnogi Kraljevčani koji žive van svog grada su iskoristili ovaj period tokom ove nedelje da provedu praznične dane u rodnom kraju. Ono što je najvažnije, osim tog pojačanog saobraćaja i naravno neophodnog opreza, da je noć za nama protekla mirno, kako su nam saopštili u policijskoj upravi u Kraljevu, i nije se dogodila ni jedna saobraćajna nezgoda. Trenutno je u gradu 5 stepeni, osvanulo je oblačno, prijatno nedeljno jutro, i to bi bilo u ovom prvom javljenju, a nešto kasnije vidjet ćete kako izgleda poseta predškolaca jednoj veterinarskoj ambulanti i šta su oni to tamo naučili. Studio. Čekamo te kasnije malo. Pozdrav za tebi iz Kraljeva. Anđelka Simović je tu danas sa nama da nam kaže da li da pripremimo zimu.